Familijo Beki, ponovno sam vam u emisiju Žareni asfalt. Nastavljamo naše putovanje kroz Srbiju i Jugiće. Idemo sad za Šargansku osmicu, posjetit ćemo nju i sve što ima okolo, pa ćemo napraviti jedan mali kratak prilog o svemu tome i tako. Pa putna brzina nam je negde oko 100 na sat, kao što i sami čujete, auto ne galabi mnogo, jako je prijatan za vožnje, jedino što je malo tvrd, vruće, trebali su amortizeri da budu malo mekši za neku, ajde da kažem, dalju vožnju, ali svakako uopšte nije... Neprijatno za uši. Uopšte nije neprijatno za uši. Kako vam je prošao dosadašnji deo puta? To je 2/3 puta. Da, jako lepo. Smo se vozili, do duše malo je usporen saobraćaj, ali svakako, eto, dobro je. Došli smo jako dobro. Ostalo nam još malo puta. Još jedno sat vremena. Još nekih sat vremena i stižemo na odredište. Nalazimo se u selu Krevni, odakle krenulo kremansko proročanstvo. Ovdje je vozić, tu smo stali da se slikamo pored njega koji je išao Šarganskom osmicom. To je, eto, uspomena na taj vozić. Tako da, eto, ovdje je predel prelep. Možete malo uživati u predelu, da vidite kako to uopšte ovdje izgleda. Nalazimo se ispred kuće gde je po legendi odakle krenulo kremansko proročanstvo ili kuće Tarabića. Sad ćemo malo da snimimo da vidite kako ta kuća izgleda i unutra. Kako nastala prava knjiga? Dva vidovnjaka, Miloš i Mitar, Tarabić, to se ovako zna iz medija, iz priča, Miloš je 809. godište, Mitar 829. Nepismeni seljaci, Miloš počeo prvi da proriče, priča o vozu nigde voza u svetu, priča o telefonu nekoliko godina pre rođenja Nikole. 2/3 u mistici mesta, mesto je vrlo mistično, granica je vrhom brda kad izađete napolje. Jedna kotlina po legendi nastala kad su nebeska tela uletila u utrubu. Frulado je taj kamen kremen, sva je mistika u kamenu. Kamen blagotvorno zrači, uporalja organizam, razvija rađaju se vidoviti ljudi. Nađena jedna lopta na našem prostoru kao kliker okrugla, metarskoga prečnika bila, pukla u požaru, ali gore postoji pače te kugle i ti parapsiholozi rekli valja je dodirnuti, poželiti sve želje u cugu. Malo turizma, malo mistike, a po meni dosta istine. Niko ne zna šta je ovo ni kako je nastala, čak šta više ispitivanja su rekla da ima u sebi elemenata nepoznati zvaničnoj civilizaciji. Napolju za slikanje imate proroka i sveštenika, fontana želja, meca, kremansko proročanstvo i gore na kraju je jedna nova animacija, kralj u buretu. A o čemu se radi? Onaj kralj Petar Karađorđević, dok nije bio kralj, što je došao na vlast 903. godine, dolazi iz Bosne ovde, juri ga vraća policija po Zlatiboru. Sveštenik Zaharija se seti kod njegove kuće da mu rekao prorok nekada davno. Ko bude u tvom buretu, bit će vladar Srbije. Raskuje bure, sakrije buduće kralje, tako smo spasili dinastiju. To bure neke godine nađela, pa skoturica iskrsana, ali dosta ljudi kažu, pa kad on bio u buretu pa postao kralj, hoće ja da budem direktor, doktor, manekenke, sedne gore pa slika. Stigli smo u Šargansku osmicu, sad ćemo da vidimo šta ima to zanimljivo da se vidi i da se provozamo malo sa vozićem. Nalazimo se u vozu Nostalgije, idemo put Mokre Gore, Mokra Gora, Šargan, Mokra Gora. To je pruga koja je u obliku osmice i ima 22 tunela i 5 mostova. Voz se zove Nostalgija, putujemo znači Nostalgijom. Trvengrad je izgrađen po zamisli reditelja Amira Kusturice za njegov film Život je čudo i ima jako zanimljive nazive ulice. Inače, ono što je zanimljivo za taj grad je i to da je dobio status grada hotela i jako je lepo doći i pogledati i vidjeti kako uopšte izgleda taj Drvengrad. Hvala vam što lajkujete i subscribe-ujete moj kanal ili što pratite moj kanal i vidimo se u nekoj od narednih emisija. I to je to.